Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti jedan postni kolač koji se pravi bukvalno za 10 minuta. Deca ga obožavaju i za predstojeću postnu slavu imate jedan predlog. Potrebno mi je jedna kutija čarna dara. Krenut ću sa pripremom. Jedan postni margarin, znači 250 grama postnog margarina. U margarin ću dodati 100 grama prah šećera i dodat ću 5 do 6 kašika meda, znači punih kašika meda. Čekat ću sada ovo da se otopi, potrebno otprilike 2 do 3 minuta, više ne. I dodat ću 200 grama postne čokolade. Da smesa proključa, da se sve sastojci sjedine i pravit ću kolač. Ja sam evo jedan kalup obložila folijom, možete da stavljate i u korpice. I ovo na jedan najbrži način, možete u jedan manji pleh da stavite i da sečete kao štangice. Smesa je proključala, znači samo možda jedan minut da sačekate i to je spremno. Pripremljenu smesu ću sipati u čarna dara. I sada ću sve lepo da izmešam. Bitno je da se lepo izmeša. Ako smesu prekuvate, kolač će da bude suv, onda će da se roni, neće lepo da se seče. Znači samo da proključa, da se sve sjedine sastojci koje ste stavili, sipate u čarna dar, izmešate. Kažem, vrlo brzo, vrlo jednostavno. Veoma je lep, dekorativan. A deca ga stvarno vole. Ako hoćete brži način, stavite u kalup, u pleh. Ako stavite u korpice i smesa vam se počne stezati, slobodno vratite na vruću ringlu, na neku nižu temperaturu. Opet će sve to da se otopi i možete da punite korpice. Samo ćete ovako kašikom da pritisnete, da se ovaj kalup skroz popuni, da nema šupljina. Stavit ćete od ozgo foliju ili kesu i onda ćete samo ovako da izravnjate, da dlanu malo pritisnite. Evo, jedan kalup je spreman. Ide na hlađenje. Evo i korpice. I uvek uzimate sa dna, pošto sva čokolada i ova tečnost margarin spadne dole. Punila sam još jedan kalup. Možete u pleh pa da sečete na štangice. Da se ohladi pa ćemo da isečemo, da vidite kako u preseku izgleda kolač. Kolač je odstajao, stegao se i sada ću da ga izvadim iz kalupa i da isečem. Sečete na željenu veličinu koju vi, to jest debljinu, hoćete. Probajte, napravite. Evo, to je moj današnji predlog za jedan postni kolač. Nadam se da će da vam se svidi. Evo, za post, za slavske dane, za postnu slavu Sveti Nikolu, možete napraviti ovako. Želim vam svako dobro i prijatno. Do sledećeg videa, veliki pozdrav!